Ritam ko pikinezer, ali neću da se šišam. A zašto? Neću da se šišam, ako neko pita, pustio sam kosu kao Italijan. Kažeš nije dobro, nakon više mi se sviđa, ako ne mora da gledaš, a uvijek ima stila. Dobro je, šada, dobro je! Malo zajebancije, dobrodošli u novu epizodu. Za sve koji ne znate, a pošto vas većina i ne zna što me svi zaboravili, ja sam Belmir Mustafić, imam 21 godinu, dolazim iz Tuzle i bavim se vlogom. Evo ovako, nije me bilo nekih možda 5 mjeseci iz razloga, samo zato što nisam imao neke volje da snimam, a izdešavalo se puno toga. Ko ne zna, trebam postati tata za nekih 3 mjeseca, ako Bog da, ženim se koji dan datum 14.29. se ženim, eto za sve koji ne znaju, da šalim se. Ja vaš recimo malo, dvoje sam lijep, šta je ovako malo sam uzeo kameru iz dosada, ja rekao da snimim klip, pošto nisam dugo, da me ne zaboravite, a nešto sam primijetio u zadnje vrijeme da većina mojih kolega vlogera nešto prestali da snimaju, sam ne znam koji je razlog tome. Mi smo tu da smijavamo raju, da skupljimo neku popularnost, tako te stvari, mada to nije ni bitno, ali jasno, lažem, bitno je biti što više popularan. Ne znam stvarno svrhu tome, ljudi ne imaju vremena, imaju nekog prečeg posla, ali nije to bitno. Znam neka još 2-3 vlogera koji su još atraktivni, koji idu dalje, koji se ne predaju, pa tako ni ja. Znači, vraću se uskoro na scenu, samo da riješim neke tehničke probleme i tako tu imam problem sa kamerom. Naprimjer, kad snimam neki duži klip, neće da kopira, pa moram drkat po minutu, 2 snimata, nemam živaca, zato što me nabije krv u mozak i nije mi dobro. Eto tako, samo sam htio da se javim, uskoro će biti neki novi klipova, bit će prozivanja, ovako neki malo osoba koji se digle, koji skupi po 2-3 lajka na statusima i onda misli da su mangupi, a u stvari su manđupi, jedni obični, koji se kurče, a vamo ližu šupak, pa onda se oni preokrijenu, malo misli da su popularno, pa ćemo to sve polako da spustimo jedno po jedno. Idemo dalje. Imam neke isto ideje, što imam dogovore sa jednom pjevačicom, neću otkrivati koja je, imam dogovorenu kao parodiju njenog spota, imam nekih, trenutno se informišem za onu licencu, kako već šta treba, to mi već sređuju ljudi, za ulično snimanje i to će biti, tu ću krenuti malo žešće, punom parom, snimanje po ulici sa maskama i tako te stvari. Pošto imam neki ugovor sad sa udruženjem, on će to sve regulisati, znači ja samo se pojavim tu, razumijem, brate, pa eto, volio bi da budete uz mene, kad kažem share, znači vama tu neće ni ukloniti ništa sa zida, ni će vam sprljati zid, znači detko i kurac, vama to je ništa, a meni znači puno, zato što vi kad šerujete, vide vaši prijatelji mene dodaju, oni mene šeruju, onda ja podivljam i napravim haos u klipovima. Tu bi nešto bilo to što ja znam. Ako neko pita za frizuru, nemojte me džaba pitati, jer neće šiša dok ne budem ovako ovu šišku mogu liznuti. No, to je nebitno. Malo sam odnosno zato što se puno digla prašina oko mene, isto kao da ja snimam, ne znam, ja više izvedem sad, ljudi su podivljali, znači, ali nije to bitno, ja ću ići dalje, ne može mi niko ništa. Možete me poljubiti samo u guzicu pojedinci, znači, eto to je bilo tu, još se javljaju. Nadam se da ćete biti uz mene i dalje, svi koji ste bili, a ja pamtim koji su ljudi bili uz mene, znači, ja imam kefalo, pamtim koji su od početka sa mnom, mogu razlikovati ko se uvlači u guzicu i tako te stvari, znači samo iskreni budite prema meni, šta vam se ne sviđa kažete, šta vam se sviđa isto kažete, šta bi volili da ubacim u klipove isto kažete, znači
ja ne bi sada snimam nešto što se neće sviđati ljudima, razumijete, da ja konstantno ponavljam te greške i onda ja ću vam jednostavno hladiti. Ovi klipovi do sad, ovo je sve krš, znači, evo ja priznajem, znači, to je krš od klipova, to sam preuzmem kameru, samo stavim i snimam u sekundi šta mi dođe na pamet. Znači, tu imam neku sposobnost da izvalim brzinski nešto. Na primjer, Gangnam Style sam uzeo, evo baš ovu od kameru, stavim je tamo u hodnik i hajde rekao da isprobam kakva je naš kvaliteta, ja skaču, bez veze i umorim se, ako neću ponovo snimat. A tu je trebalo biti svašta nekih dodataka, efekata. Sad na kraju ima, evo sad ću vam reći cifru baš, i taj klip volio da bude 100.000 pregleda. Ima oko 95.000, haj nebitno. I eto, da li imam nešto reći? Nemam pojma, pitate me kad će klip Daj moj sok 3, znači nemam tu više šta da kažem, što sam imao, rekao sam, i to sam snimio isto bez scenarijima, ništa, znači, i eto. Da, pitate me svi gdje je Emilio se ženi uskoro, znači odustao od svega, nažalost, nema profila, nema fan stranci, nema kanala da izbrži svoje klipove i moje njegove, da Bog da upušak, Emilio, šalim se. I eto, što bi još htio da pozdravim svoje djevojčice sa profila, drugove, želio bi da lajkujete moju fan stranicu koju ću ostaviti u opisu, lajkujte Tatu Švabo, da, i zbog tog nemam baš puno vremena oko tetovaža, imam nekih dogovora i tako to. I eto, to bi bilo to, budite pozdravljeni, pratite me, podržavajte me, podržite me i to bi bilo to, eto, jedan kis i vidimo se u sljedećoj epizodi. A očekujte puno skandala, jer znate svi šalu.